veštak, međutim ja nisam zadovoljan veštačenjem, jer je problem i stari objekat koji mora da se obezbedi. Ne dao Bog da dođe do urušenja, da neko nastrada, mislim katastrofa može da se izazove. Nisam zadovoljan, pa ćemo da vidimo, morat ću ponovo da idem do sudije, da se konsultujem sa njom. A jeste prijavili vi nekoj inspekciji ili nekome svetu? Nisam prijavio, da, išao sam kasnije kod inspekcije, prijavio šta se desilo. Ljudi su sasvim korektni bili i rekli su da sam trebao odmah policiju da pozovem da se stopira to. I ovo, znači inspekcija je sasvim korektna i ovo. I šta hoću da kažem, neću uopšte u političke svrhe ovo da bude. Hoću samo da prikažem bahatost nekih ljudi koji imaju novce i koji misle sa novcem da mogu sve da postignu i da ih ne interesuju uopšte tuđa materijalna šteta ili tuđe osjećanje i bilo šta. Znači uopšte ih ne interesuje, oni imaju novce, mogu da rade sve. Jeste vi sami sanirali ovu štetu i ove zidove ponovo? Da, da, ja sam zvao majstore, ne sam. Zvao sam majstori su došli, ja se ne razumijem oko toga. Ma da, da, to mislim, ali iz sobstvenog džepa ste to platili. Da, da, ja sve plaćam sad iz sobstvenog džepa i dolazio i izlazio i građevinski inženjer koji je pogledao i video o čemu se radi i koji je rekao šta mora da se uradi, da se obezbedi objekat, da ne bi došlo do urušavanja. Žena mi je pod velikim stresom, bili smo i kod lekara i što je najgore, ona više ne sme ulazi tamo. Znači ima fobiju, tamo nam je spavaći deo, znači dve spavaće sobe, mi sad ne spavamo tamo, spavamo u dnevnicu. Gde ste vi bili u trenutku kad se taj zid urušio? Bio sam tu i govorio im da stanu i supruga izašla i rekla počeo zid da puca, stanite ljudi, molimo vas i ovo.